Čitanje je za decu jako važno. To dokazuju i istraživanja. Deca koja čitaju imaju za trećinu veća postignuća u školovanju i životu. Zašto je to tako? Pa, deca koja se čitalo kada su bila mala, deca koja su čitala nešto i sama van škole, imaju bogatiji rečnik, bivaju veštija sa rečima, a to ti pomaže šta god radio jednog dana. Da li si advokat, učitelj, političar, ti imaš veliku prednost. A kada se ona stiče? Pa dok si mali. Zato je dečije odeljenje Šabačke biblioteke toliko važno. Zato to jeste oaza i svetionik. Čestitam 65 godina postojanja i nadam se da ćemo se uskoro videti uživo i opet kao nekada deliti tu dobru energiju, dakle jedni sa drugima kao i do sada. A do tada želim vam da nastavite da budete tako uspešni i da doživite što više ovakvih lepih jubileja.